A sada još jedno predavanje koje očekujem da će biti isto za pamćenje. Dok ozvučimo našeg predavača, sačekajte molim vas da vas ozvučimo. Ja znam da ste vi navikli da budete ozvučeni stalno, ali nismo baš još uvijek na tom nivou tehnologije da ozvučavamo na dobar dan. Pogrešna organizacija, ne, mi smo na mestu gdje je ta organizacija, ali nismo pripadnici iste, da nismo u istom sektoru, mi smo zaduženi za nešto drugo. Vojislav dr. Žanetić, molim vas da ga pozdravite. Plus, minus, dobro. Dobroveče. Sad bi trebao sva prezimena da kažem da bi ispalo kako treba, ali neću moći. Da nas ne zadržavam. Šta možda se kaže u pola sata o bilo čemu? Pa mrvice. Imam nekoliko olakšavajućih okolnosti. Prva jeste ta da se bavim, što bih rekao, Slobodan Selenić, samo se u Srbiji ljudi bave, u ostalim zemljama ljudi rade. Dakle, ja se bavim voajerisanjem ovog našeg društva već 30-40 godina, otko znam iš koliko je bilo. Nešto se razumem malo i u komunikaciju, predajem je na Fakultetu za medije i komunikacije. Radim u komunikaciji, imam advertising agenciju, nosilac sam tranzicione spomenice Srbije. I samim tim mogu da sastavim nešto što inače obično sastavljam kad su ovakve okolnosti u pitanju, to je jedan verbalni esej. Nemojte previše očekivati, molim vas, jer nisu baš ni vremena za neka prevelika očekivanja. Ja ću probati da objasnim, da postavim, da razmišljam na glas tezu koja glasi kako bi se moglo komunicirati u ovakvim vremenima i dokad tako. Ajmo prvo ovo dokad tako. Danas je izašao jedan članak u nekim novinama, jedan od milijardu koji se bavi ovom temom. To je također neka infekcija, to se zove valjda infodemija, ovo što nas je obuhvatilo, a to je epidemija informacija o ovome u čemu smo. I ona kaže da ćemo mi maske da nosimo sljedećih 5 godina. Otprilike. Ko se do sad venčo, venčo se, a u sljedećih 5 godina to će biti jedna velika lutrija. Te mrvice o kojima pričam sastoje se od jednog velikog potresa koji se naravno desio nama u ovoj godini i koji je suštinski gledano jedna od najboljih ilustracija izreke ko budali šamar. Naše društvo u kojem mi živimo, ne samo naše društvo ovdje, već ukupno svjetsko društvo je i onako pod velikim stresom od dve revolucije koje se dešavaju u toku. Jedna je industrijska, to su ovi roboti što nam iskaču povremeno njihovi videosnimci. Jedan otvara vrata, drugi nosi poštu, treći pravi sendviče. I tako i druga revolucija je ovo ludo s ovim zetabajtima u koje ste i vi, koliko shvatam, uključeni. I koja ima za ideju da će podataka biti toliko da mi nikad nećemo stići da kao ljudska vrsta ih prođemo i pogledamo šta smo sve naslagali na hard diskove. I te dve revolucije su dovoljne da smo mi ošašavljeni kao svet. Živimo u jednoj bolesti koja se zove FOMO, to vi znate sigurno bolje nego ja, Fear of Missing Out. Plašimo se da ćemo nešto propustiti, klikit ćemo po onim mrežama kao blesavi. Bojimo se da naša publika na mrežama društvenim neće da se upozna sa svom našom rodbinom, pa onda i zasipamo te fotografije svudu naokolo. Slikamo se, ne bi li ovekovečili skoro svaki svoj sekund koga smo proveli u životu. I uopšte nalazimo se u jednoj situaciji u kojoj mlad čovjek starijem čovjeku može s pravom da kažem blago vama, vi još nećete dugo živjeti, pošto pred njim je 40, 50, 60 godina relativno neizvesnog gomilanja ovoga svega
u čemu živimo. I dakle, u takvom vremenu i u takvom društvu rodila se ova divna godina, koja će uskoro da prestane, nadam se, i da se zameni sa, nadam se, ne baš takvom istom godinom, mada nikad se ne zna kakve smo sreće. I u ovoj godini smo se upoznali sa njegovom veličanstvom grafikonom, koji je otprilike u našim glavama ovako s ovim pikovima i talasima i čudima, gde se mi upoznajemo sa time kako to napreduje, kako ta matematika ide, gde smo svi postali neka vrsta kladioničara. Pre neki dan sam, kod pratio moje društvene mreže, prolazio pored jedne, i to sam i napisao, prolazio sam pored jedne kladionice u kojoj niko nije nosio masku, to je valjda zato što ti ljudi misle da se tamo ništa ne može dobiti, mislim, ima iskustva, jel? I dakle, živimo u tom grafikonu, pratimo te neke neobične brojke sa kojima se nismo upoznavali, svaki dan smo uz njih, neka numerologija je svud oko nas i tako dalje, tako dalje. I u stvari zapravo mi s jedne strane vidimo od čega bismo mogli biti bolesni, pošto nismo svi bolesni i nismo ni svesni kako izgleda kad su oni ostali bolesni zbog toga što je nekadašnja bolest izgledala ovako, razdaljeni između dva lakta su činili oni koji bi se mogli razboleti, a ovo gore je jedan mali špičić ljudi koji imaju najteže posledice i sad se to malo promenilo, sad je ovo ovako postalo, sad je nama ovde koji još se nismo bolesni, mi nismo svesni kako izgleda tamo one s one druge strane. Mi smo u stvari zapravo kafa u zrnu koja ne veruje da postoji mlevena kafa. Tako se otprilike u ovom trenutku ponašamo, to nam je neki mentalni sklop na osnovu koga funkcionišemo i znamo dakle kako, mislim znamo donekle kako funkcioniše bolest, ali u stvari ne znamo šta je ta bolest u kompletu. A ta bolest u kompletu jeste zapravo, nije medicinska bolest, ona je društvena bolest. Mi smo trenutno u sred epidemije jedne velike, ogromne društvene bolesti. Epidemija je u stvari zapravo suštinski društvena bolest. Ona je nešto što omogućava da se nešto malo, jedno čudo nevidljivo, jedan nevidljivi neprijatelj, koga smo, takvog smo imali pre 20 godina, ali je bio veliki, a ovaj nevidljiv je mali, ne znamo šta ćemo s njim. Nema protivavionske, protivvirusne rakete ne postoje, nema protivvirusne zaštite ove u uniformama, ništa to nema. I sad mi dakle, ne kapiramo da smo, da u stvari zapravo reč o jednom društvenom oboljenju. A društveno je zbog toga što ti je potrebno s jedne strane virus, a s druge strane ti je potrebno neko društvo kroz koga će taj virus da se širi. Neki ljudi koji su u međusobnom kontaktu, a ljudi u međusobnom kontaktu čine društvo. Znači, bolest ova, pošast, bolešćina, kako je neki drugari zovu, ona je napala sledeće stvari. Napala je prvu instituciju civilizovanog društva s kojom smo se upoznali, napala je trg. Virus je napao commuting. Commuting je međusobno sastajanje ljudi, međusobna komunikacija fizička. Jeli? On je napao fizički commuting. Mi, da bi sprečili da se virus širi, mi moramo da sprečimo da se međusobno družimo. To je ideja. Ili da recimo budemo nekoj, da neke još druge stvari. Ali zapravo ono najvažnije od svega jeste commuting. Šta je stradalo? Pa stradale su ovakve sirote sale kao što je ova, u pozorište niko ne ide, u bioskop ne zna kad je zadnji put neko išao. Dobro, ajde, ovi splavovi oni valjda ne šire viruse pa oni iz nekih razloga nisu obuhvaćeni, ali koliko vidimo po ovim brojevima zaraženih i to nekako ide. Dakle, to međuljudsko susretanje, ta osnova naše civilizacije, taj trg na kome smo uspostavili trgovinu, na kome smo uspostavili državu na kraju krajeva, demokratiju na kraju krajeva, autokratiju ako ćemo na kraju krajeva, to je sve omogućila međuljudska komunikacija i to je ono malo je napalo to veliko što mi imamo. Jel? To malo je napalo i bliskost. Mi smo sad nešto, gledamo te neke filmove, baš su nam onako istorijski filmovi, ono, vidimo ljude kako se nešto grle i ljube, pa nam nešto neprijatno, onako kao... Vatamo se za daljinac da sklonimo te nekakve blesave slike, mislim. Pa onda ne mogu da idu u bioskope filmovi koji postaju istorijski filmovi. Znači, James Bond ne može se prikaže zbog toga što u njemu niko ne nosi masku. Mislim, to nije svet koji mi sad živimo. Sad moraju se snimaju filmovi s maskama, a koji će mi đavo film s maskama, ja ću da im neko kako izgleda njegovo lice, nekako izgleda njegova maska. Znači, i to se nešto kao malo tu promenilo, jel? Pa je nestala ta intimnost. Ako je nestala bliskost, nestala je intimnost. Mi sad dolazimo, mi smo sad u kući kad živimo, mi smo predstavnici različitih takozvanih bablova.
Pa onda muž dođe s posla od nekud, žena dođe s posla od nekud, pa im nešto i njima malo nekako, da li treba da budu blizu, da li ne treba da budu blizu, rođaci, braća, sestre, sve se to nekako malkice poremetilo. A sve vrijeme govorimo u stvari zapravo o jednoj te istoj stvari. Mi govorimo o međuljudskoj komunikaciji. Znači, virus je napao komunikaciju, pre svega. I još jednu stvar je napao kulturu. Jer ta komunikacija, to je kultura naša. Našu kulturu čini komunikacija. Zapravo, ako ćemo pravo, virus je napao tri stvari istovremeno. Napao je kulturu, napao je običaj, napao je navike. I ko za đavola, to je skraćenica, se zove KON. Nešto nam to od ozgo kaže u kakvom smo mi zapravo problemu. Znači, naša kultura je napadnuta i ona se polako razgrađuje. Ono što smo do sad imali, nešto ga nema više. Nešto se pojavljaju se nekakvi novi kulturni obrasci, pojavljaju se nekakva nova verovanja. Ima neki ljudi koji su i ranije verovali da je zemlja ravna, sad ih nešto ima više i veruju više i hoće i nas da ubede kako smo mi pogrešili. I takvih tih verovanja ima koliko god hoće, zato što se između ostalog izgubilo nešto što se zove konsenzus. Mi više ne možemo se dogovorimo međusobno zato što smo izgubili to, komunikaciju. Podelili smo se i pre ovoga na grupe na mrežama, na grupe u politici više nego ranije, na mainstream mediji više nemaju nikakav značaj, Bog zna kakav, jer smo to do sad već polako izgubili. I zaista postajemo civilizacija u kojoj s jedne strane postoji globalizacija koja treba da omogući da mi svi živimo zajedno, s druge strane postoji nedostatak konsenzusa koji to onemogućava. Otud Donald Trump. Otud Kaczynski. Otud ova poplava autokrata u svetu zbog toga što jednostavno šta će ti zapravo bilo kakva glasanje protiv, manjina, kad je, nema konsenzusa. Da bi bila međuljudska komunikacija valjana, mora postojati konsenzus. Ako konsenzusa nema, onda se zna šta se radi. Ko je jači, taj je u pravu i doviđenje prijatno. Nema argumenta. Dakle, komunikacija. Komunikacija je jedna lepa stvar od kad je izmišljen ovaj word cloud koga ovdje gledate. On je izmišljen zbog toga što je neko shvatio da pojmovni prostor koga mi zauzimamo se sastoji od neke reči koja je pojam. Evo ovdje je Melbourne. I sad ta reč podrazumeva da ispod nje stoje još neke reči koje su bliže njoj, dalje njoj, više značajne za nju, manje značajne za nju. To čini njen prostor. Njen verbalni prostor. Postoji još nešto što se zove konceptualni prostor, objasnit ću ga nešto malo kasnije. I sada se to ubrzano menja i zbog informacija i zbog pandemije, zbog infodemije i zbog pandemije. Infodemije koja nije samo zbog pandemije, infodemija postala i ranije. U tom smislu je ta komunikacija, sad ovaj Melbourne, sad izgleda drugačije. Sad umjesto kafe piše maske. Umjesto great piše distant, daleko. Ko će sad ide, od čime da ide do Melbourne? I tako dalje, i tako dalje. Reči koje mi koristimo u komunikaciji polako počinju da bivaju manje povezane s jednim rečima, više povezane s drugim rečima. Znači, naša je bolest sa sve zajedno našom prethodnom društvenom bolešću napali našu komunikaciju. I naše reči. Naš rečnik će se morati možda u nekom trenutku malkice menjati. 1984. Orwell. Ali ne Orwell nametnut, nego Orwell spontan. To je gori Orwell od Orwella. Naši konceptualni prostori se menjaju. Konceptualni prostor je da mnogo velika i lepa izmišljotina. On govori o tome da, recimo, na primjer, banana može biti u nekakvom odnosu prema drugom voću kada njen konceptualni prostor definišemo sa slatkoćom, okruglastošću i kiselošću. Pa je jabuka kiselija i okruglija, a banana je manje kisela i manje okrugla. A više je slatka od jabuke. Opet nisu ni sve jabuke isto slatke. I one, ti predmeti, ti pojmovi u našoj glavi zauzimaju drugačije konceptualne prostore. Mi smo se u Srbiji podelili po konceptualnim prostorima. Šta nekom znači kralj? Pa kakav konceptualni prostor oko toga postoji? Ili šta nekom znači demokracija, pa kakav konceptualni prostor oko toga postoji. Mi smo ljudi različitih konceptualnih prostora i ti se konceptualni prostori udaljavaju mnogo. Shvatimo konceptualne prostore kao, recimo, na primjer, žanrove u muzici ili u filmovima.
I mi sad imamo oko jednog pojma kralj različiti konceptualni prostor ako smo monarhisti, drugi prostor ako smo republikanci. I ti se konceptualni prostori s vremenom i sa količinom informacija i sa međusobnim diskusijama i tako da je, sve više povećavaju, odnosno njihova udaljenost se povećava. I zato se udaljenost između ove dve Srbije povećava sve više i više zbog toga što te dve Srbije se opskrbljuju novim nazivima za neke stvari za koje do sad nisu imali nazive. Pa recimo, na primjer, postoji naziv autošovinista. Pa onda, s druge strane, postoje drugi nazivi koji su... I tako onda te dve Srbije, koje su nekad bile relativno bliske, one se polako udaljavaju i čine dve zajednice. Reč zajednice je možda jedna od najključnijih reči u ovom našoj analizi, zbog toga što se naše zajednice udaljavaju, rastaču, nestaju, postajemo sve više skup nekakvih individua, nezajedničkih individua. Nekada se govorilo o tome da je civilizacija sastav individua, ali je to individue koji su imali neke mreže međusobno. Sad je ovo sastav rastavljenih individua koje su tehnološki nikad više povezane. Ali paradoksalno, ta nikad više povezanost je proizvela da su oni sve udaljeni jedni od drugih, ljudi međusobno. A ovaj virus ih je još više udaljio. I stvorila se nekakva nova ta komunikacijska gravitacija gde se svi mi nešto vrtimo oko tog virusa. Jedan čovjek je pre neki dan napisao na ulazku u svoju radnju, sam vidio u mreži, u ovoj radnji je zabranjen razgovor o epidemiji. Svi pričaju o epidemiji. Sav taj prostor koji smo mi imali, mi smo bili nekad četnici ili partizani, ovaki ili onaki, levi ili desni, to se sve polako sužava na jedno pitanje, to je pitanje jesmo li bolesni, nismo li bolesni, jesmo li zdravi, nismo li zdravi, kad ćemo se razboleti, ko se razboleo, ko je išao se testira, ko nije išao se testira. Znači, odjednom ta tema postaje glavna tema svih nas, nameće nam se nekako. I u takvoj situaciji mi imamo ovog protivnika, jeli, koji ima u stvari zapravo svog sponzora. Naš glavni protivnik je strah. Strah od novog, strah od drugačijeg, strah od susreta, strah od kontakta, strah od zajednice, strah od otvorenog prostora, strah od ovoga, strah od onoga. To se zapravo sad desilo u ovoj komunikaciji i to je ono što protiv čega se mi u ovom trenutku treba, recimo, ne moramo se borimo, ali treba se snađemo da bismo proizveli novu komunikaciju. Drugi protivnik je dodatni, to je onaj baja koji voli da zaradi na strahu. Koji voli da zaradi na posljedicama svega ovoga. Ne znam da se iko ikada u istoriji ovoliko obogatio kao Jeff Bezos. Sad nekoliko desetina, sad već polako i stotina milijardi dolara. Nikada, što bi rekao neko koga mi svi zajedno ovdje poznaje, u savremenoj istoriji, a Boga mi nikada ni u istoriji, se niko nije za tako kratko vrijeme tako brzo obogatio. I naravno je da kad se rastoči civilizacija koja nije bila ni Bog zna koliko sastavljena, da ima jako mnogo ljudi koji sad žele da profitiraju od ovakve situacije, da su to u stvari zapravo saveznici i straha i virusa i svih ovih problema u kojima problema, izazova i tako da kažem, što se kaže u beton hali, izazovi, tako se formuliše. Metod je jedan zarazi dvojicu, dvojica zaraza četvoricu, četvorica zaraza osmoricu. Inače se mediji u posljednje vrijeme dele tako što postoje mediji koji su kupljeni, posjedovani i zarađeni. Kupljeni mediji, to ono kad kupiš billboard na ulici, posjedovani je kad imaš svoj website, a zarađen je kad ti neko lajkuje, šeruje, deli. Mi smo u stvari, ako se zarazimo, mi smo neka vrsta retvita virusa. Šera njegovog. On koristi mrežu našu, on koristi mrežnu komunikaciju da bi se proširio. To je njegov sistem širenja. I njegov glavni sistem širenja je stvaranje zajednice zaraženih. Znači, nešto što rastvara našu zajednicu ima kao metod stvaranje svoje zajednice. I to je začudo uvek tako. Nešto što želi da razvali našu zajednicu, to će učiniti tako što će napraviti svoju zajednicu. Zajednicom protiv zajednice, trgom protiv trga, komunikacijom protiv komunikacije, rečima protiv reči, konceptualnim prostorima protiv konceptualnih prostora. Tako se borba vodi. Što zapravo govori o tome da je virus neka vrsta klina koji se
ovim metodama o kojima smo govorili zabio u našu zajednicu, u našu kulturu, običaje, navike, u našeg kona. I šta ćemo mi sad s tim? Moje razmišljanje, za koje sam s početka rekao da je mrvičnog karaktera, da je esejskog tipa, da je nešto što u stvari treba da, ako ćemo proizvede neku vrstu kasnije razmišljajne reakcije na ovo što pričam, moje razmišljanje kaže da je ovo prava prilika da, pošto smo iskoristili izreku ko budali šamar, iskoristimo i drugu izreku, ona se zove kao da se klin klinom izbija. Naša borba je u stvari da se istom metodologijom u ovim vremenima borimo protiv neprijatelja za zajednicu koja nama odgovara. Ta zajednica može biti kompanija, ta zajednica može biti porodica, ta zajednica... Sad zavisi, a ja ovdje govorim uglavnom vama zbog toga što ste predstavnici nekakvih kompanija, pa bi bio red da prosto znate na koji način može kompanija da odgovori na ove, po znacima navoda, izazove o kojima smo govorili. A to je da se koristi istim sredstvima i pravo je uzgred budući rečeno vreme da se to uradi, kojim se koristi naš neprijatelj, a vidjeli smo šta je sve naš neprijatelj, da bi pobedilo u ovim vremenima, da bi iz ovih vremena izašla kreativnija, pametnija i bolja. Kreativnost voli krize. Neću sad da kažem ono staro oveštalo da je kriza istovremena i šansa, ali realno kreativnost voli krize. Uzgred budući rečeno, svaki napredak se bazira na dva procesa koji su međusobno komplementarni. Jedan proces je destrukcija, drugi proces je konstrukcija. Možda je ovo lepa prilika da sadašnju destrukciju iskoristimo za neku vrstu konstrukcije. A kakva bi konstrukcija mogla biti? Pa da vidimo kako, dakle, da rezimiramo kako se bori COVID protiv nas. U ovom smislu u kome sam rekao. On se protiv nas bori svojom pokretljivošću, mobilnošću i prilagodljivošću, svojom promenljivošću, rekao smo. On se bori tako što koristi kontakte koje mi međusobno imamo da bi se proširio i on se bori svojom zaradnošću. On ima jedan epidemiološki zarazni karakter. On ima u svom DNK, kao što bi se reklo, mogućnost da se širi dalje. Ako se sećate iz ovih članaka koje smo čitali, ovi raniji neki ovi SARS-ovi, što bi se reklo, oni su bili previše smrtonosni, pa se nisu mogli širiti. Ovaj je pametan, ovaj je manje smrtonosan, pa može više se proširi. I ne možemo odmah da vidimo da ga nosimo. Možda neko od nas ovdje trenutno ima, pa širi na nas ostale. Ko će ga znati? On kreira svoju zajednicu, on kreira svoju komunikaciju, on kreira svoje konceptualne prostore, on kreira svoju kulturu. Kultura, ovo je kultura COVID-a sad u kojoj se mi nalazimo. 2020. godine je godina kulture COVID-a. Ovo je kultura sad već o kojoj pričamo. Nosimo maske, peremo ruke, što kaže onaj neko na nekoj mreži, kaže, ja mislio sam da kad dođe Armagedon, da ću ja biti opasan redenicima i da ću imati veliku pušku, ono, samo perem ruke na svakih 15 minuta. Znači, šta mi radimo kao pojedinci, kao zajednice, kao kompanije, kao otkud znam šta? Mogu da navedem jako mnogo primjera šta ko radi u ovim vremenima da bi uspeo da uspešno komunicira. Pa ponaša se kao COVID-19. I na ovom slajdu, posle ovog slajda, ide spektakularni, fantastični, nikad viđeni do sada slajd koji ima ogromnu količinu promjena u odnosu na ovo. Evo ga. Šta mi radimo kada komuniciramo, kada nešto poručujemo? Naša poruka i naša komunikacija moraju da budu pokretljive, mobilne, adaptivne. Mi smo, ako uspećemo, ako smo adaptivni, tam, negde tamo se pojavio virus, oni bili adaptivni, pa su sve zatvorili, pa su išli okolo neki tamo ljudi s onim palicama, tenkovima, čudima, pa se odjednom više nijedan nije pojavio, jer su bili brzo adaptivni, brzo su se prilagodili. Moramo da naučimo da se, dakle, menjamo, da budemo adaptivni, da budemo brzi, moramo da budemo u našoj porodici intenzivni u kontaktima, da kontaktiramo našom porukom sa što više ljudi. Da probamo da što više ljudi, između ostalog, i zarazimo kvalitetom naše poruke, kreativnošću njenom, različitošću. Niko neće se zarazi porukom koju je već video. Video se, nema veze, doviđenja prijatelja. Ali ako je nešto novo, ako je nešto što nije video, ako je nešto što nije kreirano pre toga, on će biti zaražen time.
On će hteti da to proširi okolo. To znači u komunikaciji zaražen. Kad želiš da to pokažeš još nekom. Kad imaš ono, jao, evo ga, to, hoće da vide neki drugi ljudi i tako dalje, i tako dalje. Kakva naša komunikacija treba da bude po pitanju šta treba da kreira? Mi treba da kreiramo zajednicu ljudi koji komuniciraju zajedno s nama. To su ovi followeri čuveni. Neko ko će da nas prati, neko ko će da... Mi moramo da se ponašamo kao što se svako ko kreira zajednicu ponaša. Mi moramo da imamo neke procedure, protokole, da imamo neke hodnike te komunikacije, da imamo rubrike, da se svi ponašamo kao BBC. Da znaju da smo im poslali vest, da znaju da smo im poslali informaciju, da znaju da smo im poslali upozorenje, da znaju da se sad zezamo i da nije ništa ozbiljno, da znaju, da znaju, da znaju. Jer zajednica zna, kad imate zajednicu u saobraćaju, ona zna kad treba voziti 120, a kad treba voziti 40. Imaju procedure, imaju pravila. Naša zajednica mora da ima svoju jasnu komunikaciju, svoj jasni rečnik, svoj ton, svoj oblik, da ima disciplinu u komunikaciji. Ako je nikad niste napravili do sada komunikaciju sa svojim rečnikom, svojom disciplinom, svojim konceptualnim prostorima koji su također ovde navedeni, pa napravite je sada, napravimo je sada. Sad je prilika da napravimo komunikaciju. Sad je prilika da komuniciramo, sad je prilika da kažemo, ako sad sede ljudi kod kuće, samo čekaju što vide novo. Sad je prilika se govori. Zašto svi ćute, uplašeni. I ono što je najvažnije od svega, moramo da stvorimo kulturu, ako do sad nismo stvorili. Da znaju ko smo mi, da znaju koje su naše vrednosti, da znaju zbog čega mi, a ne neki drugi. Da znaju zašto nama pripadaju, a ne nekim drugima. Da znaju šta su naše sličnosti međusobne. Da znaju šta volimo. Da znaju šta ne želimo. Kultura jedne zajednice podrazumeva kako se ponašamo unutar te zajednice ili kompanije i kako kompanija se ponaša u okviru ove naše sve ostale zajednice. Kompanije, partije, proklete, udruženja, šta god hoćete, ništa od toga nema svoju kulturu. Zašto misli da je to valjda zadatak države da distribuira neku kulturu i onda mi svi prihvatimo to je svi ime naše kulture i onda svi mi to radimo. Ali svaka kvalitetna institucija ima svoju kulturu. Apple ima svoju kulturu, IBM ima svoju kulturu. Crvena zvezda i Partizan, kakvi god da su šljampavi, imaju istu ime neku kulturu. Možda nije dobra, ali je imaju. Stvoriti kulturu jedne zajednice, to je osnovni zadatak kada je u pitanju dekonstrukcija. Zbog toga što je, rekli smo malo pre, svaki napredak se sastoji od dekonstrukcije i konstrukcije. Ukoliko nema konstrukcije, posle dekonstrukcije nema ni napretka. Ima samo ostaje dekonstrukcija. A dekonstrukcija se uvek pojavljuje, to je ono kad bacamo telefone u đubre. To znači dekonstrukcija, ne valjaju više. Rasturio se sistem na kome su postojali. Operativni sistem Symbian više ne radi. Nokia više ne funkcioniše. Moramo da je bacimo u đubre da bi kupili novi telefon. To je dekonstrukcija. Neko mora da rasturi stara pravila da bi nastala nova pravila. To je konstrukcija. Neko mora da kaže neće nam ovi kompjuteri više vrediti za ovo, nego će nam vrediti za mrežnu komunikaciju. Znači, moramo da imaju jake grafičke karte da bi videli ostale. Znači, prvo je bila dekonstrukcija, razvalili smo postojeći stari kompjuter da bi napravili novi, da bi mogli da komuniciramo. E, tako i sa kulturom. Kad god je vreme dekonstrukcije, stara kultura nam se razvaljuje, a rekli smo, stara kultura se upravo razvaljuje. I moramo da napravimo novu. Moramo između ostalog da znamo šta je to kultura, ali sad o tome ne mogu ovih pola sata i nema ni smisla na kraju krajeva. Za to treba neko vreme. Ali mora se stvoriti nova kultura. Da bi nešto nastalo kad je stara propala. Kultura bilo koje zajednice. Male, srednje, velike, najveće. I to je ključna reč u ovoj celoj situaciji jeste ako je ovo čudo u najvećoj meri napalo našu kulturu. Naš je zadatak u najvećoj meri da napravimo kulturu koja će zameniti postojeće čudo. Odnosno koja će zameniti ono što je čudo razvalilo. Ne toliko da restauriramo, zato što očigledno nešto nije bilo dobro kad se ovako raspalo. Znači, ne treba sad da, ako je napao, lupam sad, to nije kultura, ali jeste na neki način, zdravstvena kultura, ako je virus napao bolnice pa ih je razvalio od njihove nesposobnosti, nekapacitivnosti, nebogatosti, da ne kažem siromaštva i beda u njima itd. itd. To ne znači da mi treba sad te bolnice da renoviramo da budu isto onako bedne koji ranije, kada ovo prođe. Ne moraju da budu bolje. To znači rekonstruisati kulturu.
Naš kolektiv se razvalio od ovoga svega. Naš kolektiv kad se sastavio mora biti bolji, inače ga šta? Neće biti uopšte. I to je izazov ovih vremena i to je izazov komunikacije koja je pred nama. Zato moramo da komuniciramo, zato moramo da pričamo, zbog toga da bismo ovo stvorili, jer nam se to rasturilo u stvari. Nismo mi bolesni od temperature, toga ćemo se izlečimo. Mi smo bolesni od društva, jer to je napadnuto. Cilj je, dakle, stvoriti zajednicu koja ima svoju kulturu, bila ona mala, srednja, velika, stvoriti najveću zajednicu skupom malih kultura koje su u međuvremenu izgradile u najvećoj mogućoj meri, ako to je bilo moguće uopšte, ako ne onda u manjoj, ili bilo kakvoj meri, samo da nije nikakva. I postoji jedna dilema, postoji jedno sredstvo kako ćemo to učiniti uz pomoć kreativnosti, o čemu ste, čini mi se, malo pre čuli, mnogo više nego što ja sad i treba da vam kažem, hvala vam. Uz pomoć inovativnosti, pokretljivosti, brzine snalaženja energije, ali uglavnom je reč o kreativnosti, jer ona stvara nove konceptualne prostore, ona stvara mnogo mogućnosti. Ona je nafta 21. veka. Postoji disciplina koja se zove kreativna ekonomija, koja je u Svetskoj banci definisana 2003. godine, koja govori da kreativnost utiče mnogo više na ekonomiju nego što smo ikada mogli da sanjamo. I dakle, postoji jedna dilema. Kad to raditi? Odmah. Čak nije ni dilema. Sad, ovog trenutka. Juče je trebalo, nego nismo. Pa danas. A druga dilema jeste kako. Možemo to da učinimo na dva načina. Jedan je da našim moralnim delanjem stvorimo svet etički lošiji nego što to je bio do juče. I drugi pravac je da našim moralnim delanjem stvorimo svet koji je etički bolji nego što je bio juče. I to je možda u stvari zapravo najveći problem koga, najveći poduhvat koji je pred nama u narednim godinama, a to je, i o tome nismo pričali, a i bez veze je zbog toga što nemamo toliko vremena, ja sam pri kraju, u stvari na samom kraju i ne mogu da govorim o tome, jer svi moramo da mislimo o tome, ne samo da jedan govori, a to je, virus je u stvari, sem što je napao naše društvo, na izvestan način, zbog onog dečkića u onom sakovu što ga vezuje ovako, napao i našu etiku. Jer sastavni deo naše kulture je etika i moral. Da li ćemo našu komunikaciju upotrebiti za dobro ili loše? Da li ćemo našu komunikaciju upotrebiti da bi bilo bolje nego što je bilo do sada? Da li ćemo našu komunikaciju upotrebiti da možemo se njom ponositi za koju generaciju ili deceniju, da li ćemo našu komunikaciju potrebiti da bi svet bio manje zagađen u bilo kom pogledu, na nama je. Možemo da biramo. Neki od ljudi koji su pošli ili su odlučili da to rade na način koji nije dobar, a koji rade isto ovo o čemu sam ja pričao, samo na đavolji način, smo videli pre neki dan kako funkcionišu i gledamo ih možda i svaki dan ovde. A druge ljude, ove bele, ćemo morati da napravimo mi, čak i od sebe, ako to nismo. Sa željom da 2021. godina bude mnogo bolje nego što jeste i sa htenjem da svoju komunikaciju napravimo što boljom, da bismo ovo sve preživjeli na najbolji, a ja mislim čak i na jedini način. Ja vam se zahvaljujem na pažnji, na distanci, na maskama i doviđenja. Prijatno.